Pozdrav ljudi, evo javljanje sa jednog mesta koje se slobodno može nazvati raj na zemlji. Do sada najlepša plaža na Sitoniji na kojoj smo bili. Oni koji su bili ovdje već prepoznaju, naravno u pitanju je Kalamici. Kalamici plaža nalazi se na samom dole vrhu prsta Sitonije. Ovo javljanje naravno ide sve detaljnije kad se vratimo u Beograd iz drona i ovako iz vode. Cene ležaljke su 10 eura, 2 ležaljke sucovane, znači potpuno pristojno za ovako jedno rajsko mesto. Toliko za sada odavde, znači plaža Kalamici, Sitonija, bukvalno raj. Da, treba reći da je dole najsitniji mogući fini pesak, onaj, znači, što bi se reklo, sitniji od ovog nema. Sitniji od ovog nema, plaža, bar ovde, kod ovog bara, nije pličak, već se odmah ide. Nije dugačak, ono pličak do kolena, već se odmah može plivati posle par metara. Eto toliko. Idemo da uživamo.